Tako da mi smo samo tražili da se ovde izabere predsednik mesne zajednice, s obzirom da se kandidovao i Osmanović Stefan i ja kao Nebojša Petrović. Jednoglasno su Romi dali podršku za mene. Treba da funkcioniše ovde mesna zajednica, da pomognemo nam svim Romima, da pomognemo u svim segmentima. Znači, ima tu i zdravstvo, i školstvo, i siromaštvo, i zaposlenje, i da se sve to radi. Znači, prema tome, želim da iskoristim ovu priliku i da dam apel u javnost. Mi ćemo ovo pokrenuti i na sudu, jer imamo, već smo našli besplatni pravnici, advokati koji će da pokrenu na sud, da ne bi došlo do toga, ipak ćemo biti najfer i korektni, da kažemo jasno i kratko. Izvolite ponovo na izbori, pa ko pobeđuje, neka ovdje pomogne Romima, a ne da odmogne Romima, jer niko nije ovdje Indijanac, niti je, ne znam, neko nešto drugo. Prema tome, ovo je izvršena diskriminacija, da ne mogu, i najoštrije osuđujem ovo što se desilo tako nešto, posle ne znam nikoliko godine, a nikad se nije desilo, ne znam, 30 i 40 godine niko nije izvršio nad Romima diskriminaciju. Znači, tražite ponovne izbore? Evo, pored svega, da ne bi išli na sudu, da ne bi išli, da se dogovlači, da se pravi, mi smo toliko tolerantni i predlažemo i apelujemo u što kraćem vremenu da nam se pruži šansa, jer to su naša prava, da izađemo ponovo na izbore i da oni obezbede salu, da obezbede oni tamo kontrol, ko kako ulazi, odakle iz mesta u zajednicu, mi ćemo da predložimo isto partiju i naša čoveka i neka obezbede prostoriju. Mi hoćemo, neka nas blagovremeno obaveštavaju, nemoj da rade to nekako krišom, što mi kažemo Piroćanci, nego blagovremeno da nas obaveste i da blagovremeno znamo i da pokrenemo taj postupak i da lepo izađemo ponovo na izbore.